Za razliku od brojnih učenika prestižne Beogradske matematičke gimnazije koji studiraju u inostranstvu, Nikola Velov je ostao u Srbiji. Student je Matematičkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Srednjoškolska takmičenja zamenio je studentskim i nastavio da niže medalje. U određenom smislu matematika je za mene i jedna vrsta umetnosti, zato što iako te činjenice u matematici, one postoje nezavisno od nas, ti argumenti koje matematičari koriste kako bi ih objasnili, kako bi dokazali neke teoreme, one dosta zavise od kreativnosti samog matematičara. Matematičar može da ostavi neki svoj lični trag u načinu kako on dokazuje teoreme, kako iznosi argumente, kako objašnjava, kako definiše neke stvari do kojih je on nekako došao. Često smo čuli isto i za ova matematička takmičenja, naši srednjoškolci, posebno tamo učenici iz matematičke gimnazije, često budu prisutni u medijima kada osvoje neke medalje na raznim nekim olimpijadama srednjoškolaca. I u tom smislu, ako se matematika posmatra kroz ta takmičenja, ja bih rekao da je to možda jedna vrsta sporta, zato što postoje te neke olimpijade i postoje intenzivne pripreme za to, treninzi, reprezentacije iz celog sveta. I kada se spremate za ta takmičenja, to dosta liči kao kada trenirate neki sport. Dug za takmičenjem odmah po dolasku u matematičku gimnaziju Nikoli je doneo i prve medalje. Sjećam se to leto pre nego što sam počeo da idem u školu, nabavio sam sve knjige i onda sam počeo svaki dan da učim po nešto novo, svaki dan da radim, da treniram. I to je dugo trajalo da biste došli prosto do tog nivoa, da ste u svetskom vrhu, u celom svetu da ste među najboljima iz matematike, prosto treba mnogo rade. I svaki dan sam radio celu srednju školu, gotovo svaki dan sam radio po nekoliko sati, vežbao te zadatke, učio matematiku. Tamo negde u četvrtoj godini sam končno otišao na tu međunarodnu olimpijadu. I osvojio sam bronzanu medalju, to je bilo u Rio de Janeiro u Brazilu. Tad sam već upisao biomatematički fakultet, pošto ja sam završio bio srednju školu negde tamo krajem maja i upisao sam se na matematički fakultet u junu, a olimpijada je bila u julu tek, tako da dok sam se spremao za ta takmičenja, meni je već postalo jasno da ja mogu samo matematikom da se bavim, da mi je to najzanimljivije, da tu neko mogu da budem. To je nešto me najviše ispunjava jednostavno i upisao sam zbog toga matematički fakultet i to teorijsku matematiku. Matematički fakultet je bio logičan izbor i, kako Nikola kaže, obrazovanje u ovoj visokoškolskoj instituciji je možda i bolje od konkurencije u inostranstvu. Često odlaze učenici koji osvajaju te medalje na olimpijadama, ne samo kod nas, u celom svetu odlaze na te neke poznate prestižne fakultete na zapadu, recimo u Engleskoj Cambridge, Oxford, u Americi Harvard, MIT, ali ja mislim da je matematička škola kod nas ovde na matematičkom fakultetu dosta dobra. I to na neki način sam shvatio kada sam nastavio da idem na ta studentska takmičenja, na te studentske olimpijade. Sve ono što sam naučio na fakultetu mi je posle bilo mnogo korisno za te studentske olimpijade. U srednjoj školi sam morao dosta onako sam da se spremam i sam da radim neke zadatke, a posle kada sam otišao na te studentske olimpijade, sve ono što sam učio na fakultetu se direktno primenjivalo u tim zadacima i često nosim nekih trikova koje sam vidio ovde na fakultetu kad sam spremao neki ispit. Posle sam samo zbog toga odskočio od nekih drugih takmičara i postigao neke onako značajne rezultate. Recimo, prošle godine uzeo sam dosta ispita unapred i onda sam tokom leta sam položio bio 13 ispita prošle godine i kada je došla ta studentska olimpijada, ja sam do tada bio, do tri dana pred olimpijadu sam bio polagao ispite i onda nisam imao vremena mnogo da se spremim i samo sam uzeo tih nekoliko dana pre takmičenja da odradim neke zadatke od ranih godina da bih ušao u formu i samo na osnovu toga sam postigao najbolji rezultat na bilo kom takmičenju do sada. Tako da mislim da matematički fakultet mi je dosta bio koristan u svakom smislu i proširio mi vidike i pomogao mi je i da postignem možda i bolje rezultate na tim takmičenjima. Najveća umetnost je jednostavnost. Ovaj mladi naučnik na samo sebi svojstven način posmatra svet kroz brojeve, a njegova filozofija matematike je možda i glavna vodilja njegovog rada. Glavni razlog zašto se toliko bavim matematikom je prosto osjećam potrebu da sebi objasnim neke stvari koje mislim da treba da mi budu jasne. Imate neke probleme u matematici koje su još vuku korene iz antičkih vremena. Znači, to su jednostavni problemi koje svako može da razume, ali mi još ne znamo da odgovorimo na njih. Mi često imamo neka tamo tehnološka dostignuća, čujemo sad u programiranju neka veštačka inteligencija, mašinsko učenje, ne znam, razne stvari ili u fizici i sad postoje tu neke dosta jake teorije i to je super, ali meni je nekako nezgodno kada uzmem da razmišljam o tome šta smo sve otkrili, ali ne znamo da odgovorimo na neka jednostavna pitanja o tome da li postoji beskonačno brojeva nekog tamo oblika, ne znam, i to sad gde su se bavili savršenim brojevima. Još ne znamo da odgovorimo da li postoji beskonačno mnogo savršenih brojeva ili ne. I postoje neke načine
poslednja Fermatova teorema, tako je poznata, znači to je jedna jednačina obična, koja je gotovo 300 godina i više je trebalo da bi se rešila. To je sasvim elementaran problem. I mnogo komplikovane matematičke teorije je bilo smišljeno da bi se uopšte rešio taj problem. A postoje još mnogo stvari koje deluju mnogo jednostavno, ali ne znamo da odgovorimo na njih i prosto nekako osjećam potrebu da dobijemo odgovore na ta jednostavna pitanja. Zbog toga se najviše bavim matematikom. Ne postoji opšte prihvaćena definicija matematike. A kako prepoznati pravog matematičara? Onaj koji ne odustane od matematike. Znači, na neki način, svi počnemo sa matematikom u osnovnoj školi, svi počnemo sa brojevima, ali kako vreme prolazi, neko svi odustajemo od matematike. Prosto nekome nije interesantno u početku i prosto više ne bavi se matematikom detaljnije, samo ono što mora za školu. I ja mislim da su najbolji matematičari oni koji nikada ne odustaju od matematike. Tako da, mislim da je bitno da, ako neko hoće da se bavi matematikom, da bude otporan na sve što može da ga obeshrabri. Zato što jedini bitan uslov da biste bili dobar matematičar je da ne odustajete od matematike.